Svuda u svetu su državni organi i fondovi u obavezi da efikasno vrše kontrolu uplate i da međusobno razmenjuju svoje podatke i da eventualno nesavesnim poslodavcima podnose prijave, a ne da obavezu kontrole zakonskih propisa prevaljuju na zaposlene. Svuda u svetu, pa i u Evropi, je utaja poreza jedna od, kako bih rekao, veliki finansijski prekršaj za koje se ide više godina u zatvor. I kod nas je to obrnuto. Znači, poslodavci ne uplaćuju ni poreze, ni doprinose i kod nas je ekonomski model zakini državu kad možeš, koliko možeš i znači ne plaćati porez kod nas je postala praksa jer država ne funkcioniše i ne efikasno ne vrši kontrolu nesavesnih poslodavaca. Na zapadu se uspešnost poslodavca meri visinom uplaćenog doprinosa, a kod nas je obrnuto, utajom poreza. I na zapadu je poznata krilatica plati porez pa umri, a kod nas obrnuto, nikad ne plaćati porez jer država nema elemenata, odnosno mehanizma da nesavesne poslodavce sankcioniše i zbog toga se dešavalo, kao što ste i rekli, da je država u više navrata povezivala radni staž. Evo i za ovu godinu takođe važi zaključak o povezivanju radnog staža i to je po meni država sama priznala da je neefikasna i da daje signal budućim poslodavcima da u buduće i oni svojim zaposlenima ne plaćaju poreze i doprinose jer će to bilo kad država povezati jer se smatra da ljudi koji su radili treba da odu u penziju. Tek kad ljudi ili zaposleni se pojave pred fondom penzionog saznaju da im poslodavac nije uplaćivao doprinose i da je država neefikasna pokazuje i podatak jer su se u Savezu samostalnih sindikata obratili radnici Mercatus tekstila tražeći da mi obezbedimo podatke da li im poslodavac uplaćuje doprinose po osnovu socijalnog osiguranja. Dopis je upućen, ne razumem ni te sve zakone koji zakonodavni organi donose da poreska administracija ovde u Pirotu nije nadležna zato jer je sedište poslodavca u Beogradu i mi smo se 2. februara obratili poreskoj upravi čije je sedište Mercatusa opština Palilula. Do današnjeg dana nemamo nikakvu povratnu informaciju da li je izvršena kontrola i da li poslodavac uredno uplaćuje poreze i doprinose za svoje zaposlene. I to je očigledan primer da država nema efikasan sistem da bi sve ovo što se dešava na neki način umanjila i da se svi rad na crno svede maltene na legalne tokove, iako se hvalimo da se povećane uplate i poreza i doprinosa, da imamo i suficita, mislim da je to sada trenutno stanje i da će kraj godine biti sasvim drugojači u odnosu na ovo što se sada prezentuje. I samo na kraju da vas pitam, da li smatrate da je možda ova izjava ministra Vulina i obraćanje javnosti jedan zaokret u politici koju država do sada imala? Pa od samog početka preuzimanja vlasti govorilo se da će država biti pravna, efikasna, a mi u sindikatu stičemo sasvim drugojačiji utisak s obzirom da nam se svakodnevno obraćaju radnici i podnose jednostavno zahteve da se mi obraćamo nadležnim institucijama i da mi vršimo kontrolu poštovanja zakonskih propisa umesto da kontrolu vrše nadležni organi i da, kao što sam i rekao, razmenjuju podatke i da protiv nesavesnih poslodavaca podnose prijave. Jer samo tako možemo da obezbedimo da zakone koje pišemo koji su dobri, ali ih mi ne primenjujemo, a to poslodavci vešto koriste na štetu zaposlenih.